Ovih dana pojedine javne ličnosti zaokupljene su poslovima, ali i dešavanjima u privatnim životima. One uspešno balansiraju između privatne i poslovne sfere, ali trude se da zbog poslova ne zapostavljaju porodicu ni partnere. U kratkom pregledu koji sledi pogledajte koga smo ugostili u današnjoj emisiji. Lepo je tamo, lepo je tamo. Pazi, lepo je tamo. Ali me najljepše ovde. Nisam smela da se kupam sa njim u bazenu jer je on čuo da od tog blanša kosa može da postane zelena. Nekom naruči pesmu, vi pevate tom nekom pesmu, da to ne shvati kao flert. Rada Manojlović snimila je spot za novu pesmu pod nazivom Gratis. Kakva je radnja spota? Da li je pevačica u životu dobila nešto gratis, ali da li su tačni natpisi da se uskoro seli u Tursku, vidjet ćete u minutima koji slede. Mesec je mlad i pun je grad, večeras obukla sam kratko. I bolje da ne prilaziš, reći ću ne, ma tako glatko. Rada Manojlović ističe da je nezasita kada je reč o ekranizaciji pesama sa novog albuma, te smo prisustvovali snimanju spota za pesmu pod nazivom Gratis. A pevačica nam je otkrila o čemu pesma govori. Momci danas nude devojkama bukvalno sve osim srca, znači nude im šampance, vile, avione, kamione, skupa kola, a niko da ponudi srce. A ja u pesmi kažem da ako neko kupi moje srce, sve mu drugo dajem gratis. I akcija! Veri! Kao da si noći markiran, budeš po vremdu, kažeš da sam i prvi u parkiran. Zanimalo nas je i da li Rada smatra realnom situaciju o kojoj peva u novoj pesmi. Sigurno da pokušavaju na taj način da dobiju žene, a i sigurno da postoje žene koje pristaju da budu s nekim zbog nekog materijalnog statusa. Tako da nisam ja ništa otpevala što je sad kao wow, bož sašta šta ona peva. Pitali smo pevačicu i da li je ona nešto u životu dobila gratis. Ja se ne računa ono kao na pumpi, znaš nešto, ono, gratis uzme. Ono, ako kupite vodu, dobijete gratis. Ono, juhu, ono, čokolad. Vatra, nikaću vatra, vatra, ako ga vidim... Saznali smo i da će pevačica imati ozbiljne poduhvate tokom snimanja pojedinih scena. Mislim da ću da zapalim auto i dva momka, ali nisam sigurna. Vidjet ćemo šta će biti. Ovo, iskreno bojim se. Ne znam, pokazat će mi oni, onda neće biti ništa strašno. Na setu je bio prisutan i Ivan Mileusnić, koji je bio zadužen za koreografiju koju Rada izvodi sa plesačima. Probat ću da igram, ali zaista vam ne obećavam da će taj kadar biti u spotu. Ako budem pala, ne verujem da ću to staviti. Budući da smo načuli da je Rada vrlo talentovana za ples, nije nam bilo jasno zašto nije i samo uverena po ovom pitanju. No, mogu za 5 minuta da naučim koreografiju. Nisam stigla dovoljno ni do vežbe, zato što sam pravo sa nastupa došla i jednostavno ne mogu sve da postignem. Ali ja brzo kapiram, tako da mogu da naučim i za vreme snimanja. Rada nam se pohvalila i da je nedavno pevala u Barseloni na proslavi 15. rođendana ćerke bivše Miss Venezuele. Bilo je preko, ja mislim, u stvari oko stotinak ljudi i pola je bilo naših jer je muž naš iz Niša, a žena mu je bivša Miss Venezuela i onako pola Španci. Evo je inače super pričan španski, nečemu je služila Kassandra, nije bilo džabe gledanje dugogodišnje svih mogućih serija. I baš se onako oduševili kad sam mi se obratila na španskom i onako vrlo su se veselili uz Marakanu i to im je poznat ritom, onako, Marakana, Meše Mala, Deste ispod nule i to njima u krvi. Iako su mediji spekulisali o mogućem preseljenju pevačice u Tursku, gde bi započela zajednički život sa dečkom Momirom, čini se da Rada za sada ipak ostaje u Srbiji. Držat ćemo se mi iz srpskog tla, Srbije još uvek. Lepo je tamo, lepo je tamo. Pazi, lepo je tamo, ali me najljepše ovdje. Radi novi album trebalo bi da svetlost dana ugleda od jeseni, a do tada će nas pevačica obradovati sa još jednim singlom. Darija Stanojević dokolicu provodi na Adi Ciganli.
Budući da nije bilo prolaznika koji bi zanemario njenu pojavu, pitali smo je kako dečko reaguje na njenu popularnost, te nam je otkrila neke zanimljive detalje. Nije meni bitno, bitno što si otišao hitno, ništa, ništa nije bilo, ništa mi se sve ogadilo. Dariju Stanojević zatekli smo kako se šeta Adom Ciganlijom, koja je za nju uvek pravi izbor kada traži relaksaciju i odmor od gradske vreve. Lepo je nadi, mislim, kad pogledate ovu vodu, evo sad bi se bučnula majke. Ja malo zazirem i od bazena, iskreno, ali ajde nekako opet ovaj, kapiram da sipaju dosta klora i tako dalje, pa da ne može ništa da se desi. Ovaj, bar nema nekih, ovaj, jel, previše takvih priča, ovaj, ponekad se dešavalo neke infekcije, ali nije to sad nešto. Učinilo nam se da nije bilo prolaznika koji se nije okrenuo za zgodno pevačicom, te nam je otkrila da joj često prilaze i dele komplimente. Hoće da pohvale moje pesme, nekad izgled, nekad ponašanje, nekad tako neke stvari. Ja dešavala su stvarno da mi styling nekad ljudi iskritikuju, što je sasvim normalno, mislim. Ali ja zaista sam sklona eksperimentisanju, volim nekako da menjam. Čas sam ovako nešto sportski, urbano, casual, čas sam onako skroz elegantna, čas skroz seksi, onako dosta tu toga se vidi, ali opet naravno ne vulgarno. Šta je tebi svaka druga, tvoje srce osjeća? Saznali smo i da je Darija emotivno ispunjena, te nas je zanimalo kako njena jača polovina podnosi njenu popularnost. A kako vi znate da imam dečka i uopšte kad sam ja vam priznala da imam dečka? Ptičice na grani, odaju me, stvarno su zle. Ipak, ono što je sigurno jeste da nije lako nositi se sa svime što prati javni posao. Ili će namerno onda da ćuti, a da te vamo pravi ljubomornom i da, ovaj, da glumi neko ludilo, što bi mi rekli, ovaj, da prosto namerno onda kontrira, ovaj, iako nema razloga da kontrira, jer ja ništa loše ne radim, ovaj, ili će da, zaista da pravi scene i da to da bude ozbiljan problem. Da taj neko mora ozbiljno da bude čvrst, jak karakter, da bude ozbiljno bez kompleksa, da bude ozbiljno, da ne bude ljubomoran. Da. I da to što ste vi dobri sa svima, što se vi smeškate svima, što se okrenete i neko vam naruči pesmu, vi pevate tom nekom pesmu, ovaj, da to ne shvati kao flert i ne znam šta, nego da shvati kao deo mog posla. Kakva guza, Bože, kakva guza, a sve se vidi ispod hajine. Kakva guza, Bože, kakva guza, večeras moram da je dodire. Nismo mogli, a da ne prokomentarišemo i pevačicin odličan stas, o kojem ističe da ne vodi mnogo računa. Jedem noću, jedem danju, jedem slatkiše, jedem roštilj, znači u sred, ono, bela dana, u pola noći, ja jedem roštilj, slatkiše, šta god, ništa mi slađe nema nego posle nastupa da pojedem jednu dobru pljeskavicu. Hedonista sam veliki, volim da uživam, gurman sam strašan, ništa mi lepše nema nego kad mama spremi palačinke ili krofne, znači u 9-10 u noć da se najedem kao stoka. Sve kalorije koje unese, pevačica troši na treningu, na koji odlazi čim pronađe malo slobodnog vremena. Volim i svoje telo, ja volim obline, ja nisam uopšte osoba koja, meni je lepo da vidim na nekoj ženi onako iscrtane trbušnjake i tako dalje, što smatram da su stvarno obline i ovaj, nešto što je zaista prelepo na ženi, ženstveno. Mislim, ja lično ne volim da vidim devojku koja je premršava. Ovih dana pevačica je u studiju u kojem priprema jednu zanimljivu duetsku pesmu, o kojoj će biti više priče u nekom od narednih intervjua. Viki Miljković napravila je odličnu atmosferu nastupivši na jednom popularnom splavu. Pevačica nam je otkrila kako beogradska publika reaguje na nju, na koji način provodi letnje dane, ali i zbog čega odlučila da ponovo postane brineta. U
poslednje vreme, Viki Miljković često nastupe u Beogradu, te smo je ovoga puta zatekli ispred jednog splava. Nije me dugo bila u Beogradu, a sad sam nešto učestala. Očigledno da si beogradska publika poželjela mene, a i ja njih. To je divno. Ja sam nedavno bila na Riveru i toliko smo se dobro proveli i ja i svi oni koji su bili unutra, da smo svi nekako poželjeli da se to ponovi. Sa velikim iščekivanjem sam čekala ovaj nastup. Čini se da je želja bila obostrana, budući da je splav bio mali da primi sve poštovaoce lika i dela Viki Miljković. Kad sam prelazila ovu livadu, kad sam videla da je red bio do ulici, ja kažem, wow, super, eto, i oni su mene poželili kao i ja njih. Odlično. Jesam li luda, o lelelelelele, još bi mi usne i svoje ruke jele. S obzirom na to da često nastupa po inostranstvu, zanimalo nas je da li se tamnošnja publika razlikuje u nečemu od naše. Publika je svugde ista. Publika je svugde ista, samo sve zavisi od večeri do večeri, znači pogotovo na mojim nastupima je uvek jako dobra atmosfera, uvek se tu dosta popije, uvek se tu puno igra, uvek je luda žurka i dobar provod, tako da ja ne mogu da napravim neku razliku. Pevačica ne preferira izlaske u kasne sate, već voli uglavnom mirnija mesta. Nemam, a i kad izađem to je uglavnom neka možda fina večera gde nema glasne muzike, jer smo mi svakodnevno u nekim prostorima gde je bučno, glasno, previše muzike, previše svega i kad izađemo sami možda poželimo malo neku mirniju i intimniju atmosferu. Ono nešto imam ja što te smesta uradi, samo buče te na još, a ne dosadi. Ono nešto imaš ti, pa sve druge žele te, a ti poslednja pesma pod nazivom Ono nešto pobrala je odlične kritike publike, a Viki nam je otkrila da od nje uvek možemo očekivati neočekivano. Prezadovoljna, zaista je postala veliki hit. Planovi, ja za kraj leta najavljujem nešto novo, jako interesantno, u stvari to će samo biti uvertira i najava za novi album koji će biti na jesen. Pitali smo pevačicu i šta je ono čime ona pleni. Očigledno ta neka pozitivna energija i harizma i neki taj moj pozitivni duh kojim ja plenim. Iza nas su ostali pakleni dani, a saznali smo i da pevačica teško podnosi nesnosne vrućine. Gušim se, ne podnosim jako vrućinu, zlo mi je, muka mi je, ali funkcionišem i ceo dan sam van kuće, jer sam nekako primorana zbog obaveza i zbog posla i jedva čekam kad će da prođe ove jake vrućine. Kosa do rame, na srce od kamena. Pitali smo pevačicu i zbog čega je ponovo promenila boju kose. Ja sam dugo godina imala ovako boju kose, sličnu, sad je to nijansa u pitanju. Onda sam u jednom momentu poželjela naglu promenu, jer sam već dugo godina bila prisutna na estradi, pa sam prešla u plavuše. U momentu se to bio šok jer sam ja onako otišla baš u one baš plavuše, belo-plava kosa. I bila sam zadovoljna, možda ne baš kad mi je bila to onako bela ona blajkana boja, ali kad su to posle bile kombinacije sam bila zadovoljna, ali ipak sam ovo ja. Nova boja kose posebno se dopada njenim najvoljenijima, suprugu Tašketu i sinu Andreju. Njima se dopada, da, jako. Moj sin je pogotovo oduševljen jer dok sam imala taj blanš na kosi, kad god smo na nekom letovanju ili odmoru u nekom hotelu, ja nisam smela da se kupam sa njim u bazenu jer je on čuo da od tog blanša kosa može da postane zelena. Kako uđem u bazen, on mi ovako gladi kosu gore. Tako da sad kad sam se oparbala, on je rekao, jao mama, super, sad opet možeš sa mnom u bazen. Aktuelni pevačicini nastupi svakako su uvertira za beogradski koncert, o kojem Viki intenzivno razmišlja već neko vreme. Nadamo se da provodite ove vrele letnje dane uz kanal Grand Televizije. Budite sa nama i narednih dana. Do narednog viđenja šaljem vam grandiozni pozdrav!